A evo, parking servis cele noći obilazi od stop shopa na ovamo i stavlja zastavice. Sutra SNS sprema neki happening od 17 časova, koliko sam čuo. Pa da ih pitao, možda znaju da kažu, je li to neki praznik sutra ili? Jeste, novi, najnoviji od sutra. Ozbiljno, koji praznik? Šta se šao? Sad su ga ustanovili. Ustanovili. Čuo sam, je li to probaj Solunskog fronta? To dan zastave. Dan zastave? Da. Bravo. Amerikanci imaju dan mrmota, mi imamo dan zastave. Da, da. I da vidimo. Parking servis. Kiti grad, po nalogu SNS-a. Sutra se sprema. Samo radi, majstore, ništa. Evo, sve ove zastavice što se stave, to je dan zastave. Evo, kao što kaže čovjek. To što je zakićen grad, sutra se sprema nešto, 17 časova navodno, neka kolona automobila i tako nešto. Za nov praznik. Niš ima kvotu 300 automobila, medijana ima 80 po informacijama koje imaju, tako da vidjet ćemo sutra šta će biti. Momci rade samo svoj posao, rade u signalizaciju očigledno. U svakom slučaju, pozivamo građane sutra da prate, vidimo šta se radi. Vidimo ko to slavi, zašto mi ne znamo da je sutra praznik, jer to pokušavaju opet da pokažu svoju silinu i da vidimo koliko i koji automobili će sutra biti prisutni na ulicama. U svakom slučaju, hvala im što postoje.